Predsednik Aleksandar Vučić razgovarao je u Beogradu sa političkim predstavnicima Srba i najznačajnijih institucija Republike Srbije na Kosovu i Metohiji o koracima koji će biti preduzeti u dogovoru izabranih predstavnika srpskog naroda i predstavnika institucija naše zemlje. Vučić je naglasio da su pripremljene vrlo snažne i oštre mere kao odgovor na ponašanje Prištine, ali da će njihova primjena sačekati sastanak u Parizu. Mere su ograničenog karaktera kako ne bi pogodile Srbe na Kosovu i Metohiji, objasnio predsednik i dodao da će njegov zadatak u Parizu biti da upozna predstavnike Evrope sa odgovorom Srbije posle 9 meseci anticivilizacijskih taksi, rezolucije o takozvanom genocidu, formiranju vojske Kosova te nesprovođenju briselskog sporazuma od strane Prištine. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. O temama koje ste imali priliku da čujete, razgovaram sa jednim od najboljih poznavalaca kosovskog problema u zemlji, Dušanom Janjićem. Gospodine Janjiću, dobar dan. Dobar dan. Pre svega, kakvu poruku šalje sam sastanak predsednika Vučića i Srba sa Kosova i Metohije prema prištinskim vlastima, ali i prema međunarodnoj zajednici? Pa, na osnovu onoga što je najavljeno, to se i dogodilo. Dakle, razgovaralo se prvo o zadacima posle izbora, učešću u konstituisanju, da kažemo, lokalnih vlasti, ali i dogovoru da eventualno se može izaći iz tih institucija. Ono čemu je govorio Rakić, vođa liste Srpske liste i gradonačelnik Mitrovic. Drugi deo je pripreme za Pariz. I u tom kontekstu treba i gledati, i tu je odgovor na ovo vaše pitanje, da, ovo su poruke, naravno, namenjene i domaćoj javnosti i Kosovo, ali pre svega međunarodnoj zajednici, jer do Pariza se očekuje da se povuku neki konstruktivni potezi, kao što je suspenzija sankcija. Sa svoje strane, Beograd može da koristi kao dobar argument izbore na severu Kosova, pobedu Srpske liste, i da poruči ovo što je poručio. Koliko je s tim u vezi pozicija Srbije bolja u ovom trenutku pred Pariz? Pa ona je u svakom slučaju sve čvršća nego pre Berlina. Pre Berlina je bilo dosta fluidno. Ovo su sad splet okolnosti koji ide u korist, da kažemo, Srbije. Odnosno, pogoršava položaj Prištine. Znači, radi se o, krenemo unazad, o rezoluciji o genocidu. Radi se o nesuspenziji taksi, čak pojačavanje retorike i naravno radi se o seriji praktičnih poteza koju u međunarodnoj zajednici povukla, da kažemo, Priština i došla u konfrontaciju sa pojedinom. Pa i formiranje vojske Kosova. Vojska je bila ranije, ali govorim od Berlina. Aha. Vojska je bila ranije, dobro. Ali mislim da su ovo ključne stvari, da je to Beogradu dalo priliku što je iskorišćeno, da sad ne samo da priča o crvenoj liniji, nego da ima vrlo konkretan argument. Znači ovako, vi niste suspendovali sankcije, mi u Parizu, kažemo, bili smo konstruktivni, što se vidi iz izbora i odlaganja protiv mera, mi idemo sad na protiv mera. I to je, mislim, vrlo ozbiljan argument koji će najverovatnije sada izazvati dodatnu aktivnost, bez obzira na evropski izbor, oni se završavaju 2-3 dana, pre svega Makrona, a onda i Merkelove, i ja očekujem da će Priština i pred Pariz suspendovati sankcije. E sad, izvinjavam se, takse. Dobro, na prvo mesto, razumeli smo se, na prvo mesto posle sastanka predsednik je izrazio zabrinutost zbog, kako je naveo, pripreme akcije hapšenja više desetina Srba, a istovremeno je apelovao na međunarodnu zajednicu da ne dozvoli da se to desi. Pa jest, tam jednostavno situacija na severu, boga mi, od ubistva Olivera Ivanovića, pa sve dalje i dalje, a pogotovo i poslednjih meseci, se i te kako svela na bezbednosna pitanja. I vidite, stalno neke incidente, od ono hapšenja Marka Đurića, pa onda raznorazne provokacije, vojska, tu je sad i formiranje vojske Kosova, znači vidite jednu stalnu igru sa živcima ljudi. E sad, najnovija priča, i ne zna se o čemu je reč, da li su te kosovske najave vezane za početak suđenja, ne specijalnog suda, nego kosovskih sudova, pre svega u Đakovici, jer vidimo su bile neke usporučivanja, govorimo o Maloj Kruši, moguće je da Priština želi ponovo da bezbednost koristi za politiku, da hapšenje Srba balansira negativni uticaj koji ima hapšenje komandanata OVK i početak suđenja specijalnom sudu. Sve u svemu, ljudi su tamo izloženi i to je vrlo ozbiljna bezbednostna situacija. Jedno je pritisku i nasilju, ali to se seli i na region.
Dakle, kolateralne efekte mi imamo i ovde, povećava se, da kažemo, taj osjećaj ugroženosti, tako da je upozorenje ili javno, da kažem, apel na međunarodnu zajednicu u pravo vreme, govorimo o stavu Vučića, jer stvarno mora i NATO da nešto preduzme. To ustručavanje da se formira jedna trojka, jedna operativna trojka na nivou ambasadora NATO-a, Evropske unije i Amerike, vrlo opasno. Jer dijalog se ne odvija, bezbednost se usložnjava, dve strane sve manje i manje imaju zajedničku komunikaciju, uglavnom imaju nadmetanje u bezbednostnim i drugim sankcijama, pretnjama, odugovlačenju dijaloga, što je logično. Pazite, oni čekaju rasplet izbora, konstituisanje Evropske komisije, ali nije logično da onaj ko je odgovoran za bezbednost, to su NATO i Evropska unija, ne preduzimaju neke mere. Dakle, šta bi bila ta trojka? To smo davno govorili na svim međunarodnim sastancima. Jo, to jednostavno je serija misija koja će pitala, ako četiri oka, gospodo iz Prištine, dokle ćete vi, vi Srbi, šta vama tu smete ili šta ćete vi da radite, i da pomogne da se dijalogom odlažu, da kažemo, ne daj Bože, najgori raspleti, jer potencijal... Upravo to, evo, kakav je potencijal za to? Ovom politikom nečinjenja, odnosno nerađenja ničega, znamo kakve su aspiracije Albanaca. Dakle, koliko oni mogu da budu strpljivi u tom smislu, a da ne naprave nešto što bi izazvalo sukob? Pa na njihovoj strani sad samo pitanje nekog incidenta, da nešto isklizne kontrolno. Tako, oni jednostavno na punim plućima učestvuju. Izbori su pokazali da Srpska lista i većina birača, znači građana Srba, sarađuje s Beogradom. Dakle, da i tu postoji ogroman potencijal za odgovor. I znate, taj ulazak, upravo izbori su pomogli da ne dođe do one drastične mere koja je predviđena zakonima Kosova, nametanje ili imenovanje poverenika za te opštine. Ako su već pomogli da se to odloži, što je bilo ozbiljna i bezbednostna provokacija, onda ovakav nastavak događaja, pretnje, upadom, hapšenjem i ostalo, dalje podstiče ono čemu je rekao Rakić. I ćemo napustiti sve institucije, a ja ću dodati, ćemo izaći ako treba i na barikade. Srbi imaju taj potencijal. Dakle, to je nešto čemu Evropska unija i Amerika, pre svega NATO, koji je tu odgovoran za, da ne dođe, za prevenciju. Za prevenciju da ne dođe do nekakvih oruženih incidenata, pojedinačnih akata, terorizma, zaista se ponašaju suviše ležano s obzirom kakva je situacija. Najavljene su oštre mere kao odgovor Srbije prištinskim vlastima posle sastanka u Parizu. Te mere su, kako je rečeno, snažne i oštre, ali su i ograničene kako ne bi pogodile Srbe na Kosovo i Metohiji. Kakve to mere mogu da budu? Pa sad, stvarno nije u redu da spekuliše, a pogotovo meni neprijatno je, moj tim radi istraživanje ekonomske saradnje, ali sigurno je da ono, vidim, u javnosti se već priča, to je drakonski, zaustavljati samo one kamione i one robe koje idu ka Evropskoj uniji, nema Srbija nikakav potrebu da vodi ekonomski rat sa Evropskom unijom. Znači, ja to isključujem. Ali sigurno da ono što već donekli imamo na carinskom terminalu u Preševu, polako suspendovanje tih mogućnosti za carinjenje, usporavanje procedure i naravno zahtevanje dodatnih sertifikata i garancija za pojedine proizvode proizvedene na Kosovu, kao i onemogućavanje reeksporta, odnosno one igre, švercovanje preko trećih zemalja. Ako vam samo kažem da jedno malo mesto, koje se nekad zvalo General Janković, koje je na prelazu ka Makedoniji, u zadnji dva meseca registrovano oko 1800 firmi kosovskih koje trguju, onda se jasno da takve mere bi zaustavile i taj kanal. Naravno, postoje i druge mere, do oni drastični, kao što je zaustavljanje, odnosno suspendovanje slobode kretanja. Jer to je ono što može najviše da uzdrma ljude, ali to je ono što smo videli da će Beograd itekako se pažljivo ponašati, i to je mudro. Jer vi ako odgovorite prekomernom snagom na mere, na takse, onda vi dajete alibi da budete, što kaže, proglašeni za... Na istu stranu se stavite kao i Kosovo. A drugo, videli ste da CEFTA u suštini nema mehanizam. Sad treba UNMIK da bude mehanizam, a UNMIK-a nema.
Tako on ne radi više taj posao i sad je dovedena Srbija u jednu situaciju da jasno pokaže vama, izvinite, nemoj da se igrate, UNMIK-a nema, ali to ima posljedice političke. A šta je s rezolucijom 1244? Tako da mislim da će Beograd pre svega ići ka ovim mehanizmima berlinskog procesa, preko prijedne komora pokušavati da oživi saradnju, a primeniti neke administrativne, carinske, sanitarne i druge mere u zaustavljanju i kontroli roba koje prolaze. Spomenuli smo dakle taj sastanak u Parizu, to je ono što negde, ono što sledi. Rekli ste mi na početku emisije da očekujete da će takse biti ukinute do Pariza. Što bi značilo da bi u Parizu mogao da bude odblokiran proces pregovora? Na osnovu čega imate takvo mišljenje? Pa ja govorim o suspenziji taksi. Ukidanje... Znači ne ukidanje, nego... Suspenski ukidanje, znate. Samo što se onda onaj koji je suspendo kaže, ja imam 140 dana, ako ovo ne ide, nešto da uradim. Da, Kadri Veselj je govorio svoje vremeno o tome na suspenziju. Da, da, a Beograd je to odbacivo. Međutim, sa Beograd ima dovoljno jakih argumenta. Ne treba da odbacuje, da insistira na ukidanju. Suspenzija je suštinski ukidanje. Suštinski je, nije trajno, ali privremeno. Međutim, kad jednom suspendujete, to je gotov proces. Mala je verovatnoća da se to ponovo vrati. Pa, znate, da, i drugo, znate na osnovu čega toga vidim, imamo spekulisanja kao pa mi ćemo i takse ako treba Albaniji, to je već priprema javnosti, to je sad kao takse su neki uobičajeni mehanizam. Pa nije, ove takse su uvedene da bi se odgovorilo na diplomatske i druge akcije Srbije koje su išle ka smanjivanju broja zemalja koje priznaju, barem tako piše u njihovoj uredbi, Kosovo, zatim da se direktno kazne proizvođači, pre svega Srbije, a Bosna je kolaterala zbog Republike Srpske. Tako da ne može taj isti kriterij da bude za Albaniju, tako da je očigledno da je to Haradina i mediji su malo spinovali da bi olakšali. A zašto očekujete da će oni suspendovati? Reći vam zašto, jer s čime će izaći u Pariz? Šta će oni reći? Šta su oni konstruktivno uradili, a obavezali su se da nastave dijalog i da stvore uslove za nastavak. Ignorisao je tamo Ramuš Haradinaj Makronova direktne zahteve suspenzije i taksi. Na to su već reagovali u javnosti Hašim Tači, sigurno će to podržati Veselji i Edi Rama. Dakle, već i Albanija i Kosovo su zapravo nervozan, kosovski deo vlasti nervozan oko toga, jer znaju da bi sankcije Evropske unije bile žestoke. Prvo, ni reči o viznoj liberalizaciji. Kako ćete dati nekome viznu liberalizaciju, a on zaustavlja promet roba? Šta je to? Ne može se dobiti. Tako da, mislim, Haradinaj, sada je unutrašnja borba, pritiska na Haradinaja da popusti. I on će najverovatnije popustiti, pogotovo ako im bude jasno stavljeno do znanja da nema vanrednih parlamentarnih izbora dok ne obnove dijalog. A mislim da će to uslediti kao reakcija Berlina, Pariza i Sjedinjenih Američkih Država posle ovih mera, najave mera i skupštine koja će biti u ponedeljak, znači ovih mera Vučića kao pregovarača i Srbije. Dobro, u ponedeljak je sednica parlamenta posvećena Kosovu i Metohiji i predsednik je najavio da će govoriti o svemu što je do sada učinjeno tokom pregovora, kao i onom što nas očekuje, ali bez objavljivanja konkretnih poteza Beograda. Dakle, šta očekujete od te sednice? Govoreći o Parizu, kakvu poruku ta sednica nosi pred taj sastanak? Pa, ja sam tu i ranije govorio i ovde i u Berlinu i na drugim mestima ovih dana, da ne treba očekivati na toj sednici da će se pojaviti politička platforma za pregovore. Jer političke okolnosti i na Kosovu i u Srbiji, ako ste u međunarodnoj zajednici, dok se ne zna ko čini Evropski parlament, čine taj potez rizičnim. Vi izaćete s političkom platformom, a niste odmerili sve aktere. Vi sad ne znate ko su akteri politike u Evropskoj uniji. Dakle, ne očekujem da se to dogoditi. Drugo, očigledno je da mora doći do nekog preispitivanja u politici. To je sam Vučić najavio, onog koncepta razgraničenja na kome je on stajao. Ali, pazite, ovi izbori su sada uveli snažan argument, izbori na severu, za, na primjer, redefinisanje zajednice srpskih opština u regionalnu autonomiju. Tako da se stvari menjale umeđu vremenu,
a posebno je toj dinamici promjena važan faktor šta će raditi Priština sa svim ovim što je uradila, takse, da će uopšte usvojiti rezoluciju o genocidu i tako da. Tako da, platforma očigledno se neće pojaviti. Ali da možemo očekivati tu neku kontrarezoluciju? Pa ne, ja mislim da će, ja mislim koliko ja znam kako radi Skupština i kako radi ovaj sa tim, da se oni pojavite s tim istrpnim izveštajem od 2013. 19. o dijalogu i unutrašnjem dijalogu, što je već pripremila kancelarija, i da se otvorno kaže mi idemo na dijalog. Ali, po tim i tim ne uslovima, ali ako se ispune te i te okolnosti. Dakle, kad se doda ovo predsjednikovo što već najavljuje oko protimera, što već najavljuje jeli, oko zaoštravanja, da kažemo, pitanja odgovornosti druge strane, kako on to kaže, privođenju poznanja javnog međunarodnog prava, vrlo je jasno da će sednica biti jedan snažan priprema, da kažem, Beograda za Pariz, da je to pre svega glavni cilj, obaveštavanja javnosti o tome koliko se stvarno došlo u pregovorima. Znate šta, u javnosti je nametnuta jedna predstava da su kroz ove pregovore kosovske samovlasti dobile jer su proširile suverenitet na celoj teritoriji Kosova. A sve one stotine mera koje su urađene, koje su olakšali život, zaštitili, ako ste Srpsku pravoslavnu crkvu i Srbe, govorimo o dijalogu o 13, danas ne postoje. Dakle, mislim da je to taj unutrašnji cilj i postoji taj treći cilj koji je evidentan. U prvi, ponovo, u te prve, da kažemo, interese dolazi, stavlja se zajednica srpskih opština kao mehanizam zaštite Srba i stavlja se takozvani, ne takozvani, nego tamo se tako kaže, interesi Srbije. Dakle, to je novo. Kako će se interesi Srbije definisati, to je stvar platforme. Prerano je, ja mislim, sada to raditi, jer jednostavno morate vidjeti kom je s druge strane. Bližimo se kraju emisije. Sednici, kako sada stvari stoje, neće prisustvovati poslanici dela opozicije koji bojkotuju rad parlamenta, iako su, i to treba reći, mesecima unazad tražili da predsjednik Srbije da raport poslanicima oko Kosova i Metohije. Kako komentarišete to? Pa, znate šta, stvarno nelagodno je nekome nešto pametovati. Ja sam imao čak jedno, ako prilično razočaravajuće iskustvo nekih javnih razgovora s ljudima iz tog dela opozicije. Moje iskustvo govori i lično i političko, 96. kad smo se bavili politikom u doba Miloševića, da ti moraš, ako je neko jak, na primjer, na temi Kosova, kao što je bio Milošević, sada Vučić, izvoli, odgovori alternativom. A kad odgovaraš alternativom, svojim pogledom, ti onda moraš svuda to promovisati. Ja moram vam kažem da unutrašnjem dijalogu, oni također nisu učestvovali. Unutrašnji dijalog, ali to nije bilo jedinstva. Naprimjer, Dveri, DSS su i tekako učestvovali. Zajedno s Srpskom pravoslavnom crkvom, oni su imali onaj proglas. Sa još nekim trenima. Formirali su jasan stav. I oni mogu sad kažu, mi smo naše, rekli, mi nećemo. Ali u problemu je takozvana proevropska, ona koja sebe deklariše kao proevropsku, demokratsku, liberalnu opoziciju. Oni su u problemu. Zašto? Jer u unutrašnjem dijalogu, naprimjer, Nataša Vučković. Dakle, Đilas i Jeremić konkretno. Pa Jeremić i Lutovac. Ujedinjena da demokratska stranka, pre svega oni. Đilas može se igra. Ja sam, nisam. On je tek nešto novi. Jeremić je naravno protiv Evropske unije i nije za nikakvo rešavanje Kosova. Vjerojatno je za to da ako Vučić reši dobro, i ako ne, još bolje da ga rušimo. Tako da, da se vratim... Da, ali Đilas formira savez za Kosovo na Kosovu, a ne učestvuje na sednici... To je sad drugi taktički loš potez, ja mislim, i ličnom iskustvu, ali reći ću jednu stvar, ovde što je bitno. Ako je Vučkovićka već imala vrlo dobre predloge, ako je Stefanović govorio ono što je govorio, pa najbolje je to reći na parlamentu. Okej, nećete, recite u holu. Ali šta je moja poenta? Jednostavno njima se i dalje otvorena vrata da se pridruže procesu. I to nije prvi put, to se desilo i na Kosovo. Da vas podsjetim da u početku kompletna opozicija odbijala da razgovara sa predstavnicima vlasti o platformi, da je na kraju jedan deo opozicije pristupio. Jer jedna od obaveza koju mi tek treba da izvršimo, to neće biti na ovoj skupštini, je da konstituišemo našu pregovaračku platformu, naš pregovarački tim, i jako je poželjno da u tom timu
postoje i predstavnici takozvane demokratske opozicije, pogotovo ove proevropske. Čanak i Čede Jovanović su i opredelili. Znači, ostaje pre svega pitanje Đilasa, Lutovca, šta će oni da urade. Mislim da će pogrešiti ako ne definišu svoj stav o Kosovu, jer to je jedno od pitanja koji su oni naveli kad su rekli da će učestvovati u radu po važnim pitanjima. Ovo je jedno od najvažnijih pitanja, ne samo šta je uradio Vučić tamo, nego i zbog ovo što smo govorili, da već ta političko-bezbednostna klima se prenosi na Beograd. A ovo što ste spomenuli, formiranje ovoga... Ok, svako ima pravo da deluje među Srbima, očigledno i mi neke svoje partnere dole, ali moram da vam kažem, moje iskustvo sa aktivnom Srbijom i aktivnom građanskom inicijativom, to je jedan potez koji može da uspe samo ako uspeju da reše što mi nismo uspeli saradnju sa Srpskom listom. Gospodine Janiću, hvala vam što ste odvojili vreme za Televiziju O2. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz Televiziju O2. Prijatno.